Nemaš skupu opremu i misliš da je kasno za YouTube? Evo kako da izabereš nišu i uspješ samo sa telefonom. Nemam dobru kameru, nemam skup mikrofon. Sve dobre teme su već davno zauzete i prokleto je kasno da se sada pokrene bilo šta na YouTube. Koliko puta ste u svojoj glavi čuli ove toksične rečenice? Ili još gore, koliko puta ste ih sami sebi ponovili kao opravdanje što još uvijek sedite na klupi za rezervne igrače i samo gledate kako drugi uspevaju? Vreme je za totalno otrežnjenje. Istina je potpuno, radikalno drugačija od onoga što vam vaša zona komfora šapuće. Danas u ovom trenutku zapravo je najbolje moguće vreme da pokrenete svoj YouTube kanal. Zašto? Zato što se algoritam platforme iz korena promenio. Pre nekoliko godina sistem je slepo gurao samo milionske kanale i stare ogromne igrače. Danas algoritam svesno lovi, prepoznaje i gura male, potpuno nove kanale, više nego ikada pre u istoriji interneta. Platforma je gladna sveže krvi i novih autora. U ovom videu neću vas maziti. Srušit ćemo 4 najveća, najgluplja mita koji vas podsvesno blokiraju da uopšte napravite taj prvi korak. I otkrit ću vam precizan sistem kako da pronađete svoju takozvanu zlatnu nišu. To je ona specifična, hiruška precizna tema u kojoj nema milioni konkurenata koji će vas progutati, ali u kojoj leži baza ultravernih pratilaca koji jedva čekaju vaš sljedeći video. I ono najbolje od svega, dokazat ću vam kako sve to možete da izvedete bez jednog jedinog dinara uloženog u skupu profesionalnu opremu. Isključite sve distrakcije, pojačajte ton i slušajte dobro. Hajde odmah, bez ikakvog okolišanja, srušimo te smešne izgovore koje nazivate razlozima. Mit broj 1. Treba mi skupa profesionalna oprema. Ovo je apsolutna 100% laž koju vam prodaju ljudi koji nikada nisu ništa napravili. Pogledajte oko sebe danas. Današnji telefoni, čak i oni iz srednje klase, snimaju u rezoluciji o kojoj su režiseri pre 10 godina mogli samo da sanjaju. Ali čujem vas šta mislite. U redu, ali slika mi u sobi izgleda mračno, a zvuk ima grozan eho i šum. Pa šta? Živimo u dobu kada je veštačka inteligencija preokrenula pravila igre. Danas postoje potpuno besplatni AI alati koji jedinim klikom uzmu najgori mogući očajan audio snimak sa vašeg telefona, pun šuma, vetra ili odjeka prazne sobe i pretvore ga u čist, kristalan, topozvuk koji zvuči kao da ste sedjeli ispred mikrofona od 1000 evra u gluvoj sobi profesionalnog podcast studija. Zapamtite jedno pravilo produkcije. Zvuk je preko 50% vašeg videa. Ako vas čovjek čuje jasno, bez napora i šuma, njegov mozak automatski vizualni kvalitet doživljava kao znatno viši. Lošu sliku će vam publika oprostiti ako je priča dobra, ali loš i piskav zvuk zbog kojeg bole uši ne oprašta niko. Klikću X u prve 3 sekunde. Mit broj 2. Treba mi ogromna publika od 1.000.000 ljudi da bih uspio. Sve zavisi od toga kako u svojoj glavi definišete uspjeh. Ako ste zadovoljni idejom da ste uspješni samo ako imate 1.000.000 subscribera i zlatnu plaketu na zidu, imate ozbiljan problem sa perspektivom. Istina je da možete izgraditi brutalan, stabilan biznis i imate ozbiljne prihode sa svega nekoliko hiljada vernih, fokusiranih pratilaca. Pod uslovom da im rješavate konkretan problem i dajete tačno ono što im treba. YouTube ne smije da vam bude jedini cilj za zaradu preko onih sitnih para od reklama. YouTube je najmoćnija besplatna mašina na svetu koja generiše pažnju i poverenje ljudi. A tu pažnju i poverenje onda preusmjeravate na svoj sajt, svoje specifične proizvode, digitalne usluge, konsultacije ili zatvorene premium zajednice. Manje ljudi koji vam veruju vredi više od 1.000.000 klinaca koji su kliknuli pretplatu zbog nekog trenda. Mit broj 3.
Moram da izbacujem 3, 4 ili više videa nedeljno da bih ostao živ. Ako uđete u taj suludi ritam kao početnik, garantujem vam da ćete sagoreti u prvih 20 dana. YouTube će vam postati težak, mučan teret. Zamrćete sopstvenu kreativnost i na kraju ćete zamrziti ceo proces. Mnogo je pametnije, zdravije i efikasnije izbaciti jedan jedini, ali hiruški precizan i kvalitetan video na svake 2 nedelje, nego zatrpavati svoj kanal gomilom površnog, dosadnog i na brzinu sklepanog materijala, samo da biste ispunili neku izmišljenu normu. Ključ uspeha na ovoj platformi nije stampedo, već održivost na duge staze. YouTube je maraton. I mit broj 4. Prekasno je. Tržište je prepuno i sve je već viđeno. Ako je tako, kako onda objašnjavate situaciju koju viđete svaki dan na sopstvenom YouTube feedu? Otvorite aplikaciju i na naslovnoj strani vam izađe video sa kanala koji ima jedva 1000 pratilaca. A taj video u tom trenutku ima preko 200.000 pregleda. Kako je to moguće ako je tržište prepuno? Moguće je zato što sistem konstantno traži nove uglove, nova lica i novu energiju. Konkurencija jeste velika, ali konkurencija je u 90% slučajeva lenja, šablonska i dosadna. Mesta ima više nego ikada, ali samo pod uslovom da znate kako da uđete u svoju specifičnu zonu, svoju nišu. Hajde da definišemo šta je zapravo ta magična reč niša. To nije ništa drugo nego vaša ultra specifična oblast delovanja, vaš teren na kome igrate. Najveća kardinalna greška koju početnici prave jeste rastezanje. Žele da budu sve svima. Misle, snimat ću malo kako putujem, pa ću malo da pričam u telefonima, pa ću onda da snimim šta sam jeo za doručak, pa ću da ubacim neki tutorial o editovanju. Rezultat toga je potpuni haos. Kada snimate za sve, na kraju ne snimate ni za koga. Niko ne želi da se pretplati na kanal koji nema jasan fokus. Tajna ekstremnog i brzog uspeha na modernom YouTube-u leži u sužavanju teme, u procesu koji se zove niching down. Što je vaša tema uža, oštrija i naizgled manja, to ćete brže i lakše privući bazu ljudi koji će postati vaši fanatični pratioci. Vi ne želite da budete kap vode u ogromnom okeanu. Vi želite da budete ajkula u malom bazenu. Hajde da to ogolimo kroz banalne primere. Ako otvorite uspješan kanal o putovanjima, vi direktno ulazite u klinč sa televizijskim produkcijama i kanalima koji imaju milionske budžete i opremu od 100.000 evra. Vi tu gubite pre nego što ste počeli. Ali, ako suzite priču i kažete moj kanal se bavi isključivom preuređivanjem starih, jeftinih kamp prikolica i kako sa njima proputovati Balkan sa budžetom od 100 evra. Bum! To više nije opšte putovanje, to je specifična subkultura. Ili umjesto da pravite uspješan kanal o fitnessu gde milioni trenera pokazuju kako se rade čučnjevi, vi napravite kanal koji se bavi isključivo fitnessom i vežbama za ljude koji sede 12 sati u kancelariji za računarom i imaju hroničan problem sa donjim delom leđa. Razmislite o tome. Kada osoba koja ima taj konkretan problem naleti na vaš video i vidi da je ceo vaš kanal posvećen rešavanju tog njenog specifičnog bola, šta mislite da će uraditi? Istog sekunda će se pretplatiti i odgledat će svaki video od početka do kraja i preporučit će svima u kancelariji. Sužavanje teme vam dramatično olakšava posao. Tačno znate šta je vaša sledeća tema, a šta odmah otpada, jer ne pripada vašoj teritoriji. Da biste bili apsolutno sigurni i da ne trošite svoje vreme uzalud i da ste na pravom koloseku, pre nego što uopšte napišete jednu reč scenarije za sledeći video, morate sesti i brutalno i iskreno postaviti sebi 2 ključna pitanja. Ako nemate jasne odgovore na njih, ugasite računar
i nemojte ni snimati taj video. Prvo pitanje glasi: koja je moja konkurentska prednost u ovom videu? Pogledajte istinu u oči. Zašto bi neko na ovoj planeti u moru informacija odvojio 10 minuta svog života da gleda baš vas, a ne nekog drugog koji je snimio istu temu? Šta je to što vas izdvaja? Da li je to vaša sirova, specifična energija ili harizma? Da li je to vaša lična priča ili autentično iskustvo kroz koje ste prošli? Možda imate specifičan, vizualno dinamičan stil montaže koji drži pažnju. Ili možda imate pristup informacijama ili lokacijama koje niko drugi u vašoj okolini nema. Morate znati šta je vaš adut. A ako je odgovor, pa nemam ništa posebno, samo želim da ispričam ovo, taj video slobodno preskočite, jer će proći nezapaženo. Drugo pitanje je još važnije. Koji video je ljudima u mojoj niši u ovom trenutku očajnički potreban? Prestanite da snimate videe u onome što je vama u tom trenutku dosadno ili onome što vas mrzi da istražujete. Razmišljajte isključivo o problemima, frustracijama i mukama sa kojima se vaša publika svakodnevno budi i leže u krevetu. Snimajte klipove koji im daju instant odgovore, koji im olakša život i rešavaju probleme na jednostavan, direktan način, bez filozofiranja. Najbolji, najlakši trik da ovo uradite jeste da se vratite kroz vreme. Zamislite sebe pre godinu ili 2 dana u toj oblasti kojoj želite da se bavite. Setite se koliko ste bili zbunjeni i šta vas je nerviralo, koje odgovore niste mogli nigde da nađete i šta ste tada očajnički želeli da pogledate na YouTube-u, a niko vam to nije ponudio. Baš to, sedite i snimite sada za druge. To je formula za eksplozivan rast. Kada jednom precizno definišete svoje unutrašnje zašto, kada hirurški suzite svoju temu na zlatnu nišu i kada srušite te jadne izgovore o skupoj opremi, vi ste, veruj mi, već prešli više od polovine puta do uspešnog kanala. Pobegli ste iz one grupe od 99% ljudi koji odustanu na samom početku. Ali moramo biti realni. Možete vi imati najsavršeniju nišu na svetu i snimiti najbolji video u istoriji čovečanstva. Ali, ako niko ne klikne na vašu sliku i vaš naslov, sve vam je džabe. Uložili ste trud ni za šta. Zato u sledećem videu prelazimo na najvažniji, čisto tehnički i najmoćniji deo ove slagalice. Kako zapravo funkcioniše YouTube algoritam. Kako da napravite naslov i sliku na koju ljudi jednostavno moraju podsvesno da kliknu. I kako da zadržite njihovu pažnju do same poslednje sekunde videa, tako da algoritam poludi za vama. Kliknite na ovaj video koji vam se sada pojavio na ekranu i odmah pređite na sledeću lekciju. Nemojte čekati, idemo odmah dalje. Vidimo se tamo. Ne odustaj, tvoja priča tek počinje.